mislim ja o sebi da sam luda, naproti. Nego me ljudi ovako zovu. Nazvali su me tako dok sam još išao u školu. A imao sam sve u svemu 7 imena. Blesavko, magarac, tupan, glupan, zvekan, budala i luda. Eto, taj poslednji nadimak mi je i ostao. A u čemu se ogleda moja ludost? Nije je lako me samariti. Rekli bi mi, Kipele, jer znaš da se rabinova žena porađa? Ja bi onda izostao iz škole. A sutra bi se pokazalo da je to sve bila laž. A kako sam ja to mogao znati? Ona nije imala veliki stomak. Ali ja stvarno nikada nisam ni gledao njen stomak. Pa jesam zbog toga bio lud. Umesto grožica koje se dele kada se neka žena porađa, derani su mi u ruku strpali kozije brašnike. Ali nisam ja bio neka slabotinja. Pa kad bi ja nekome udario šalom, pa taj bi odleteo sve do Krakova. Ali po svojoj prirodi, zaista nisam kapređina. Stoga uvek kažem u sebi neka i neka i. A ljudi to zloupotrebljavaju. Bio sam siročan. Moj deda, koji me je podigao, već je jednom nogom bio u grobu. Iz toga su me smestili kod pekara. Izučio sam zanat i sada pečem hleb za čitav Frankov. Zdravo, Rice. Šta je? Gimpel, tvoj otac i tvoja majka su ustali iz groba. Oni te traže. Nisi ti luda. Oni su lude. Jer onaj ko postidi bližnjeg svoga, nikad neće moći raditi. Koje mesto? Nisam. Što? Kako to traži od tebe?
Pa nije ona nikakva čestita devojka. Ona još nekakva devojka, tu ne. Jeste, Gimpel, jeste. Ima kopilu. Ma to je mlađi brat, veruj kad pa. Uzalu traćite. Uzalu traćite vreme. Nikad se ja neću oženiti tom bludnicu. Kako to govoriš? Znam da se bude. Vodimo ga, rabimo. Neću moći da im umeknem. Baš su me uzeli na nišan. Kad se oženimo, ja ću kao muž biti gospodar u kući. Da, ako ona pristane, složit ću se i ja. A osim toga, čovek kroz život ne može da pređe, da prođe bez povrede. Ne treba to da očekuje. Nemoj da me obmanjuješ, jer ja sam siroče. Siroče sam i ja. Ali ako neko pokuša da te povuče za nos, neka mu se nos i samom uvrne. I neka ne misle da mogu mene da iskoriste. Ja tražim mira za 50 guldena. A osim toga, nek počnu da skupljaju i dobrovoljne priloge. A ako neće, mogu da me poljube. To znaš već gde. Pa mlada, nema dođe da tome si mire. No nemojte ti sa mnom cenkati! Reci li da je lijepo se rabio da te slušao? Od tog testa neće biti pa. Tražim 50 guldena. Ovo nije si dobro što vam rošao. Dobit će sve što je tražim. Sve. Počnimo ti prema za veselje. Thank you.
nevestu da li je udovica ili razvedena. I udovica i razvedena. Dakle, Gimpele i Eoka, od sada ste muž i žena. Strane, šta imam da izgubim? Sačekat ću da vidim šta će se od ovog testa izleći. Pa nije valjda čitava varošica sišla sa uma. Thank you.
Jel? Slušaj, nisu nas zato venčali. Već smo 4 meseca u braku. 3,5. Iako ti se ne sviđa, možeš da se kupiš. Po drugi put.
da praviš budalu od onoga koji treba da bude gospodar i glava porodice, ha? Pa šta je to s tobom? Što si ti to obradio i uvrtao sebi u glavu? Jel misliš tako da iskoristiš čoveka koji je ostao siročin? Šš, više, budit ćeš te jedne. Rodila si kopile. Ma iste reku glupo sebi iz glave. Dete je tvoje. Kako može da bude moje? Rođeno je 15 nedelje posle naših vičanja. Budalo. A dete je rođeno kao nedonošće. Pa da nije ipak suviše rano rođeno. Imala sam baku koja nije duže držala dete. Ma sličila sam joj ko jaj jajcu. Ne verujem ti. Unajem ti se je tijelom i svojim mrtvim roditeljima. Evo. Da Bog da crkla ako dete nije tvoje. Tako mi je ovo. Našao sam ga ispod stola kako spava. Moguće da žena ko ste 15 godina. Da. Upravo ista stvar se dogodila Adamu i Evi. Njih je bilo dvoje kad su se spustili na taj njihov ležaj, a četvoro kad su sa njega ustali. Nema te žene koja ne posjeća prava majke Eve. Stoga da pijemo, počeo sam da zaboravim svoju muku i nevolju. Veoma ludo volim dete, a i ona voli mene. Kupio sam mu poštanu prstenčić koji deca grizu kad im uđu zubi i malu zlačenu kapicu. Radim ko stok. I Jelka mi je draga. Ona me kune i proklinje, ali ja uvek želim da bude pri mene. Obožavam svaku njenu reč, jako mi zadaje rane koje krvari. Kradem i otimam zbog nje sve čega se god očepa. Bademe, grošćice, kolače. I ona to jede. Zaoblila se i prolepšala. A u čitave nedelje spavam izvan kuće. Ovde u pekaru. A petkom uveče kada bih odlazio kući, ona bi uvek imala neki iskovor. Štucavica, gorušica, probada je sa strane. Znate već kako se žene izgovaraju. A njen mali brat kupila udarno. A kad ja hoću da mu vratim, onda pusti svoj jezik propinući. 10 puta na dan mi preti da će se razvesti. Trpim i čutim. Bog je čoveku dao pleća. Dao mu i teret da ih nosi. Sad ćemo sad.
da ja jednom dočekam da radim dan i spavam na kući. Sjetio od kako sam otišao rabinu i priznao mu da sam pogrešio. A isto toliko vremena on iznova proučava tu stvar. Mora da mi je taj momak što je bio sa njom zaveo. I dao joj poklone, Bog zna šta još ima. I tako je vratio. Ali pošto ona to sve poriče, sve mi se to samo priviđalo. Priviđenje se zaista pojavljaju. Desi se nekad da vidiš nekog čovečunika. A kada se približiš, tamo nema nikog. Onda znači da im činim nepravdu. Elka je rodila još jedno dete. Devojčicu. Blagoslovio sam novorođenče i dao mu ime moje pokojne prašte. Počivao u miru.
odlučio sam da i u buduće verujem što mi se govori. Jer kakva je korist od neverovanja? Ako danas ne poveruješ svojoj ženi, sutra možda nećeš verovati u postojanje samo Boga. Ko je? Dostan ti prve kalko. A ti si? Evo tu je, sve sam spremio. Marče, pite, kona, torte, raženi kovčik. Poneću i ovaj komadić drugi. Imaš veoma pristojnu ženicu. I dva mila deteta. Uopšte ih ne zaslužuješ. Znam. Ali ljudi svašta govore o njoj. Ti ljudi imaju drug jezik i šta će s njim nego da prvljaju? To neka te brine koliko nas ne smijete. Vidimo se sutra. Vidimo se. O, dobro jutro, rabine. Dobro jutro, Gimpele. Dobar momak ovaj Kalfa. Jeste, jeste. Pre me je uvijek nervirao, vukao mi za nos, muvao mi u rebra. Kako je počeo da dolazi u moju kuću, postao je dobar i prijateljski raspoložen. Gimpele, došao sam da te pitam. Da li si siguran u vezi onog sa tvojom ženom? Siguran sam. Ali pazi, da si to sam vidio. Pa mora da je bila neka senka. Senka čega? Senka, senka neke grede. Onda... možeš li još reći? Hvala vam, Rabin! Ne hvali se Rabinu iz Janova. On ti je pomogao. On je našao ne baš jasnu napomenu kod Majmonidesa kad govori tebi u kvalitu. Morao bih da pođe. Doviđenje, Rabin! Šabat šalom ti, pa. Biće bolje da se ja vratim na posao, a da uveče krenem kući. Kad Majmonides kaže da je nešto pravo, onda je to tako. Kalpa, spadala si s njim.
Imam svoju pekaru. Smatraju me imućnim čovekom. Ali Erki nijedan celitelj nije pomogao. Uskoro će umeti. Šta imam da ti oprostim? Bila si mi dobra i poštena žena. Ja, Vinka, bilo je ružno što sam se varala. Za sve godine našeg braka. Hoću da stanem čista pred svog posta. I zato moram da ti kažem da deca nisu tvoja. Čija su onda deca? Bilo ih je toliko, ali nisu. Svaku dan da mokriš u kopu i da u smjeci paši testo.
odnesi ga mi se peče. Zakopaj to testo. Zašto da ga zakopam? I hleb taj, i sve. Zakopaj! Falio je samo korak pa da izgubim večni život. Podeli ovo moje deci. I reci im da sam noćas video njihovu majku. Nice, svoj cilja. Zaboravi da je neko po imenu Gimper ikad postojao. Thank you.
Dok san traje, on mi donosi utehu. Onda mi priča stranim rečima o neobičnim stvarima. Odgovara na sva moja pitanja, rešava sve moje probleme. I tako znam da je sve kao što treba da bude. Nema sumnje. Naš svet je u potpunosti izmaštan. Ali se on ne razlikuje puno od stvarnog sveta. Слава Богу!
Tamo ni Gimpel više neće biti ludan.